Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro Srbije, dobar dan, već želimo svima koji su s nama od početka. U narednim minutima razgovaramo sa gospođom Klarom Ćurčin, veterinarkom. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro, bolje vas našla. Konačno neka tema u kojoj mogu da učestvujemo bez da moram da pazim o tome što govorim. Kako vremene, jasno nam je kako promene vremene utiču na nas i koliko nam u stvari nije lako, ali mi imamo tu mogućnost da se požalimo da nam nije dobro, da osjećamo neke promene u pritisku. Međutim, naši kućni ljubimci nemaju tu mogućnost. Moramo imati tu sposobnost da ih dobro razumemo i da dobro prepoznamo njihove reakcije na različite, na primjer, promene vremena, kako bi mogli da razumemo šta im se u stvari događa. Šta je ono što se prvo primećuje kod kućnih ljubimaca kada govorimo o vremenu? Pa, osnovno jeste da može da dođe do promene ponašanja. Znači, neko ko je previše aktivan postane možda malo smireniji, ili ako je zahladnilo vreme, kao što je primjera danas u odnosu na pre neki dan, postoji pojačana aktivnost. Samim tim, recimo, neophodno je pojačati ili smanjiti hranu zato što se drugačije troši energija. Sledeća stvar koja se najčešće javlja praktično kod svih kućnih ljubimaca koji žive unutar kuće je da dolazi do neobjašnjivih linjanja, jer vama kad je vruće vi skinete kaput, a kućni ljubimac ne može da skine dlaku baš očas tako. To znači da vi kao vlasnik trebate malo više da obratite pažnju na toaletu te životinje, i u ovom vremenskom periodu kad je ovako promenljivo, možda nije loše dodavati neke vitamine za bolji kvalitet kože i dlake, jer samim tim će manje opadati dlaka, a i lakše će da izraste nova prolećna, letnji dlačni pokrivač. A ono što je još karakteristično zbog promene pritiska, zbog promene temperature, kod hroničnih bolesnika, kao i kod ljudi, tako i kod životinja, pojavljuju se određeni problemi, krvni pritisak, kardiovaskularni problemi, osteoartritisi. Možda je ovo prva sezona da vam se pojavljuje neko šepanje, neko mirovanje. To nije zgoreg proveriti kod veterinara. Kako da znamo, upravo što se tiče tog prelaska sa vrućeg na hladno, na primjer, iz kola gde radi klima, izađemo napolje gde prosto duva vetar, onda uđemo u kuću gde je opet temperatura sobna. Kako to u stvari utiče na njih? To su prilično šokovi, kratki, ali jesu. U principu naša preporuka je da ako iz tople prostorije životinje izlazi u šetnju, znači tu sad pričamo o psima prvenstveno, izlazi u šetnju, prvo dobro zagrejte životinju. Izađete napolje iz stana, iz zgrade, istrčite životinju sa nekom lopticom na brzaka i onda posle toga možete da se šetate koliko god hoćete, životinji neće biti hladno. Preporuka bi bila što se tiče automobila da životinja ne bude direktno na udaru grejanja ili hlađenja. Definitivno većina vlasnika kućnih ljubimaca ih vozi na prednjem sedištu, a po pravilu bi trebalo da budu na zadnjem sedištu, trebali bi da budu vezani, samim tim ne bi bili toliko i ni na udaru te klime. Posebno ono što ne preporučujemo, ako vam je toplo, da spustite prozor i da kuče viri kroz prozor. Prvo što je nebezbedno, drugo verujem da nije... Uopšte nije zdravo, vrlo lako dolazi do upale ušiju i vrlo lako dolazi do oštećenja čak i oka ako neki kamenčić udari, i to je vrlo nebezbedno i nezdravo. To možda niste pravi sagovornik za tu bezbednost transporta kućnih ljubimaca, ali ovako na ovom dnevnom, svakodnevnom nivou od tačke A do tačke B, nisam uopšte znala da pas u kolima mora biti vezan. Da, znači postoje pravila kako se transportuju životinje, počevši od papirološkog dela do toga kako i gde se stavlja životinja u vozilu. Postoje stvari za bezbednost, znači postoje razne, čak imate AMSA priključkom za pojas na zadnjem sedištu,
Malo ko to zna, malo ko to koristi. To sam sad pomoći. S obzirom da treba uporediti da mentalno stanje i inteligencija jednog psa ili jedne mačke je u kategoriji deteta od nekoliko godina, kako dete vozite u sedištu, vezano, trebalo bi. Nadam se da vozite decu vezano. Tako bi trebalo i kućni ljubimac, s obzirom da u većini slučajeva se nalazi na najnezgodnijem mestu u najnezgodnijem trenutku. Vole da se voze u krilu, vole da zveraju kroz prozor, ali saobraćaj je posebno u urbanim sredinama prilično nepredvidljiv. Ne možete životinju tako da... Znači, ona mora, trebalo bi, kao što smo svi mi vezani u vozilu, i oni da budu fiksirani. Obezbeđeni, naravno. Tu se naravno sad postavlja pitanje dresure, odnosno kako psa navići, ali to je već problem svakog vlasnika individualno. To je nešto u vlasniku, znači oni svi smatraju, većina vlasnika smatra da je njegov ljubimac najpametniji na svetu, ali možda i jeste, ali nažalost situacije nepredvidive uvijek nastanu. Šta je još ono što treba da znamo s obzirom na ovaj prolećni, takozvani prelazni period gde ima mnogo kiše? Pogotovo pitam za pse koji imaju dužu dlaku. Trebalo bi da ih feniramo, jel, posle svakog... Nema potrebe. Mogu i prirodno da se osuše? Naravno, znači, ako je baš neka velika kiša, treba ih dobro isflotirati. Znači, jel vi kada sušite sa fenom dlaku, vi osušite površinu. Vi ne osušite poddlaku. Ako je koža i ako dlaka zdrava, ona praktično i nije toliko vlažna, je samo jedno obično flotiranje sa nekom dobrom magičnom krpom ili sa velikim peškirom je sasvim dovoljno. U suprotnom će se kuće upariti. Možete da koristite kabanice za tako nešto da ne bude skroz vlažno. Ovde je veći akcenat postavljen na šape. Za to postoje sredstva da se mažu, da bi bile manje osetljive na neravnu površinu i mnogo lakše se onda i čisti. Realno zdrava koža i zdrava dlaka je skoro vodootporna. Znači, vi kada vidite kuće koje je pokislo, vidite na njima one kapljice, jel tako? Znači, ona se samo protrese i ode. Ostane nešto malo vlage. Životinja koja postaje mokra skroz, znači ima neki zdravstveni problem sa kožom i dlakom i to je već za veterinara. Jasno. Neka preporuka za vlasnike mačaka, nisam jedan od njih, ne znam apsolutno ništa o kako se vodi računa o jednoj mački, tako da s obzirom, pretpostavljam da ima mačaka koje se nekad same prošetaju, odu kod komšinice na kafu, vrate se. Da, ne, odu na kafu, odu na ručak, da. Na ručak, dobro. Da, imate dve opcije kako se mačka treba držati. Jedna je totalno indoor, znači mačka koja nikad ne izlazi iz kuće, ali ona isto može da oseti neprijatnosti promene vremena. Znači, kod mačaka se često javlja problem povišenog pritiska, hipertiroidizma i to se javlja kod starih jedinki, naravno tu možemo da uključimo i artritis i onda kaže, jao, znate, moja mačka baš mnogo spava. Ne, vaša mačka je problematična, znači trebalo bi, to su bolesti koje se ne mogu izlečiti, ali današnja farmaceutska industrija savršeno se pobrinula da to može odlično da se hendluje i da kvalitet života se mnogo podigne u tom stilu i da nema bolova u zglobovima i tako dalje. A životinje koje izlaze napolje su jedna totalno druga priča. Treba vrlo biti pažljiv sa time da sada počinje sezona krpelja i buva, treba i biti zaštićen da vam ne bi unelo u kuću. Još uvek traje sezona parenja, znači može da se dese neke povrede,
a ako su to ujedne rane, to treba uzeti ozbiljno, zato što su to obično vrlo jake infekcije kod životinja. Ono što bih još napomenula, vezano i za pse i za mačke, jeste sad cvetanje svega i svačega. Da, alergija. Alergija u principu kod njih nije u tom obliku inhalaciona kao kod nas, nego više je kontaktna. I ono šta bi trebalo voditi računa jeste da posle šetnje u spoljnoj sredini životinja se dobro prebriše, da se skine polen sa tela, jer praktično ona mehanički pravi problem. Hvala vam najlepše, gospođo Čučin, što ste bili gost našeg programa.